UEFA Ligu Evrope, kao i obično, svoje očekivanja pred utakmicu daći različitih informacija koje su bitne za sutrašnji meč. Što se tiče ulaznica za... Dobar dan svima. Svima je jasno šta nam znači sutrašnja utakmica i da se ne ponavljamo. Već smo rekli, sve je poznato, način na koji Irci igraju, na koji način smo mi igrali tamo, kako su oni igrali, šta nas očekuje ovde, tako da iz tog razloga je sve jasno i znamo šta nam je činiti u ovom trenutku, tako da ne treba pričati ni o motivaciji, ni o nekim drugim posebnim stvarima, samo treba reći da je sve jasno. Što se tiče kadrovske situacije, ne možemo da računamo na dva beka Lazevskog i Miljkovića, kao i na Andersona, koji su juče već počeli da sva trojica treniraju sa ekipom. U stvari, Miljković malo slabijim intenzitetom, a Lazevski i Anderson su uključeni u ekipu, ali naravno nisu spremni. Ostali igrači su svi spremni i, kažem, u punom sastavu izuzev ove trojice očekujemo utakmicu. Ili nismo. Ali naravno da nećemo igrati na 0-0 i naravno da ne možemo da igramo, jer u ovom trenutku imamo tim koji ne može da odigra na 0-0, tako da moramo da postignemo gol više da bi išli dalje. Tako ćemo se i ponašati i truditi. Ili ovo je bila samo slučajnost da se takve stvari neće ponavljati u buduće, da takvi kiksevi? Pa dobro, kiks je Partizana kad izgubi bilo koju utakmicu. Smo prošle godine samo 2 utakmice izgubili. Prošle godine je bilo neizvesno prvenstvo, koliko se meni čini. Pretprošle je bilo neizvesno, dobili smo ga u posljednjim kolima, ali tako? Tako da mislim da će i ovo biti neizvesno. Ne znam zašto. I prošle godine je bila trka čak u troje, tako da mislim da je i sada neizvesno i to je dobra stvar. Nadam se da ćemo opet izaći kao pobednici, a to koliko ćemo imati poraza, pa evo i mi, naš najveći konkurent, imamo po 1 poraz. Vidjet ćemo koliko će još biti. Da li očekujete šta znam ovde za razliku od RFL? Pa Šamrok očekujem možda u nekom delu utakmice, ne očekujem da počnu. Možda i hoće, ne znam. Ali sigurno u jednom delu utakmice oni su sposobni da postignu gol u svakom trenutku na način na koji igraju. Tako da mi moramo da postignemo gol, ono što sam rekao, da bi ih otišli dalje, jer Šamrok uvek ima aktivan rezultat. Vjerojatno i oni razmišljaju da mogu da daju gol 80. minutu, ako ga ne primi da odu dalje. Tako da i mi smo oprezni i mi razmišljamo da damo gol, tako da ne verujem da će u startu, mislim da će igrati na svoj način, a onda će u nekom određenom trenutku utakmicu raditi isto kao što su radili tamo.